Šesta po redu akcija dobrovoljnog davalaštva krvi koju je organizovala sindikalna organizacija Viktorija Oila u Šidu u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine i opštinskom organizacijom Crvenog krsta protekla je po planu. Odazvalo se 41 lice, od kojih je 37 dalo krv, dok je četvoro zbog narušenog zdravstvenog stanja odbijeno. Pored zaposlenih u preduzeću, ovom humanom činu redovno se odazivaju i predstavnici lokalne samouprave, a podršku su pružili i članovi sindikalnih organizacija iz Bečeja i Čelareva. Uljari ima 250 zaposlenih, znači imamo 42, to je procenat jako, jako lep, jako, znači nekih 15% ljudi dolazi na akciju. To je, pokazuje svoju humanost i pokazuje da je ova akcija prava. Hteo bih ovaj puta da se zahvalim svima, znači svima koji su podržali našu akciju i koji će pod najavi i dalje biti. Pružiti pomoć u najtežim trenucima i to kroz najdragoceniju tečnost osnovni je izraz ljudske humanosti. Zato je za svaku pohvalu veliki odaziv davalaca. Mi smo se opet odazvali, po šesti put dolazimo i nasećemo da podržavamo ovako lepe stvari. Čak smo nešto i planirali u našim prostorima u Bečeju da u budućnosti organizujemo. Ovo je stvarno jedan lepi human gest i sve pohvale, znači, za Viktor Oil Šid i za sindikat. Lokalna samouprava će, kao i obično, da se odazove svakoj humanoj akciji. Ovo je već tradicionalno da sindikat Viktorije Oila vrši jednu ovakvu akciju. Mi smo došli danas, nekolicina nas, da podržaju akciju dobrovoljnog davanja krvi i poziva sve ostale sindikate da podrže isto ovakve akcije koje će pre svega biti humane, koje će pre svega imati jedan opšti značaj i ono što rade sindikati kako u Viktoriji, tako i svim preduzećima, da se zalažu i dalje za poboljšanje kvaliteta rada života, ali i pre svega da se bave opštim stvarima kao što je ova akcija danas. Veliko mi je zadovoljstvo što prisustvujem ovome humanitarnom činu. Ovo je dobar primer saradnje sindikata i poslodavca i čast mi je što sam se svojim skromnim doprinosom uključio u ovu akciju. Za svakog davaoca krvi Crveni krst Šid pripremio je skromnu zahvalnost i osveženje. I za kraj, u maniru dobrih domaćina, sindikat Viktorija Oila organizovao je druženje za sve učesnike ove akcije.